I ne vidi si kad voli. Da neka ne prođe vamo, bre. Išao je on mnogo bolje. Ej, dugo. A? Frizura ti je prava bajkerska, jevo. Znači idu na dole. Krle. Druga, treća, četvrta i onda 5 put kad pritisneš na dole on izbaci. I kad opet pritisneš on izbaci u prvu. Vodi računom da ne izbaciš iz četvrte u prvu. U rally. Da mu izađu kariki na auto. A bolje išao majko. Dobro, nije ni sad loše. Daj samo ovaj biće na letu u prvu pali. Dobro, loše do benzina sigurno. Daj mi sad nema struju pa. To ne možda smašta. I tamo ima ona rupa, brate. Ja sad kad upadnu u onu rupu. Ej, ali on treba Nije to ludak, otiš. koš leper da teraš. Sad će ga zgazi autobus, brate. Zavisi, pa neće mu biti ni do pola točka. Ide do nama. Znači on dole, dole. Jim Carrey je onda ovako. Znaš kad šalteš čovječe da ti zime ovako je.